Pozdrav, momčani. Ej, ovo, snabim nakurac. Evo, ljudi je počeo. Ajmo. Ajmo. Trajmo komentatora i džača. Ajmo, ajmo, ajmo. Trajmo zapisnika i džača. Ajmo. Ljurić. Ajmo, ajmo, ajmo. Ljurić. Ljurić mora biti džač. To je kurac. To nije komentator, nekak kurac je strane. Ne, to ne znači ti to ni biti. To će ti biti kao onom kvizu. Onaj, onaj, ti moraš pogoditi što se niko nije sjetio. Ovaj, onaj, onaj pametni, znaš, onaj što uvijek na Google provjeri neke činjenice, onda kaže nešto, znaš, onaj sa slikama, onaj glupa. Da, onaj što prevara karte. Ajde, dosta mi bo. Kao je, ovaj odigra, god mazak, mi leti. To nije u Google, ako vidite, pokazuje svima kao. Pokao, gdje su ti pravila? A, gdje su ti pravila, kako je leti, ja. Čigre, stani. Ono, ne da li se. Može, može, može. Ajde, bate koji. Ajde, bate koji. Evo, četiri sam dobio. On je dobio tri. Stari, moj. Kojiš kući ga, ali bom da nam para. Evo ga, kolega. Ja sam pao 0 novaca. Sredan. Dao sam sve za kući. Papa, papa, evo ga! Evo ga, depresica! Čekaj, stari, moj. Nema mi tu, stari. Kući je Black and White. Daj mi tu. Stari, gdje je crno? Black and White. Ne, kliku Black and White. Evo, tu je s nama, uvijek. Samo smo mi. Ti ću ovo. Može. Da, idemo. Kući je jednu. Imam ja maligne. Hoćemo maligne, može. Ajmo maligne. Ubo te Bog izborvati cigara. Ejo, majmune! Mi ne idemo. Idemo se sad godinom, ne znam. Znači ja ću tu 15. Jurki, pokaži hand. Evo je. Bog tebo sve. Sari moj trunu, ne, da bole me kurac. Bog tebo. Da imam funeno klikavu, da bole me kurac. Bacit ću drekar u Bogu. Rekavca. A ne ima ko će nakon ti mene Boga sviđa. Ima glava više ne Bog tebo, Dragan Đajić, stari moj. Da vidimo. Šta je? Bog te nema lendo. Majko ti je bilo. Nema lendo. Nema ni kod mene, Bog mene boli kurac. Nema bez lendo. Evo mi igram, ima li Darby Magic? Tira šupis. Ne. Dor. Ja imam frz rob, mene boli kurac. Šta je pičke? Ja, ti. Mi vidim. Si dobar? Ne. Vjerujem Affinity Bog te. Znaš li ti Affinity? Ne, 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 Bog je dobar hand, ima Lendova, dobro može. Bog tebo, vidi mene, ja imam Affinity, stari, moja prita. Možda dalje. Jebi ga ljavo, ni to predam, nemajte, šta mi ja radim, Bog tebo. Stari Bog tebo, če je problem? Znam i Bog zbog tebo. Javite, podavite. Ajde stajte kod ovaj tamo. Jesi mi dobar? Jesam. Ja dobar. Dega, ko ćete dati armadu, pa dok ja vam kripto jebo vas, Isus? Može mi šest. Dobro. Evo ga. Dure sacija. A? Stavi do vas, toliko sve. Uga, ovaj rip, kurac. Uga, odmah rip, stari, moj. Ima, ima. Sve čekaj mene, pa jebo ti si sila mora birat. Može. Čekaj, evo ja. Moj dvaj. Staj, piške! Staj, moj, tete. Stav, vidi, staj, prst robot, evo. Brz se ne gvi. Evo ga. To si? Ne može. Ja plat dvije. Staj, moj. Bog tebo, baci tu flatres, pa bog tebo. Sun, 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 sun. Kakim danas? Ne mogu, sorcery. Ne mogu, sorcery. Pusti ti tu. Ja, koliko je mas? Sorcery, čenzi, sriče, ven. Instant. Bog tebo, 5-6. Možeš peć? Pa, može. Dođem još, ja. Zašto si to napravio, jebote Isus? Prvo brainstormaj, pa onda fećak, jer sam ti gore dođu. A dođu što se uvodiš, već sam brainstormo prošao. Jumara! Već sam brainstormo prošao partiju. Prošli i prošli poti. 2, 3, 4. Mislim, koliko si jedi ga dvije karte, to gore kako užiš. Dobit ćeš nešto novo. Koja da ti služi feć jebi ga, radi poslije brainstorma na moška, ti se ne sviđa jebi ga, užiš ono, ić. Takve akcije. Kada ovo? Ne vidim da bi zvarao. Jedna, ti si svako lijep, stari moj. Lijepa vaza, Magica. Tu ste nazvati u ovcu Bog tebo, sad ne stari moj. A Bog tebo, pola je. I ovdje kad ima gamati neke, Bog tebo. Stari moj, znači tu uđi sa nekim, sam 62 leti Bog tebo. Ajde, jesi ga.
Ja brinsam. Može. Ti naš kada? Mislim, ti neš najbolje, ali ajde. Mislim. Ti glava imaš sad dobre pizdari imaš, sam to treba odirat. Karl Lux spada. Možeš mlati. A ti pa gdje je bjela? Aha. Znam ti ja rekao, sam moraš paziti jer bi ga koji šans. Ti si ostavio ovo, ovo nas je nakon, sam se sustavio u zaci. Sad sam razmišljao da je ovo što se Sjeva se sjeva. Zato ti kažeš, trebaš paziti. Negli indiži. Pa decision. Stari, imaju trape glopo umjesec, nemoj da brend s tamo. Jebi ga viš da mi da ostala karti kužiš, jebi ga ima dvjetic s tim brend s tamo. Kako ćeš se sjeva? Evo šest. Dvjetic. Pičko. Kažem ti, jebi ga, boja se s tim brend s tamo, jebi ga, dobili kartu više. Dobi kartu više, kužiš ovaj kurac. U biti, sad ti si sve pokade za jedniš. To ti želo jedniš. Ne vas, ne znaš. Znaš kartu, a? Ako ga želiš spas, možeš ići na plus kužiš. Sad kako ti to treba, jebi ga, ne znam. Nega fej cijela kuži da ne bi on došao neko pola. Znaš kako se možeš ovo rezolvat nije kao? Dobre, mislim ok ovdje. Ne možeš ti žaliti. Sve zajedno. Znači će povuk dvije sam kao. Mislim, povuče. Kako je to sad sve ja? Vjerojatno da. Uviš? Ne možeš uopće, ali to što mora biti prva karta koji se povuku, taj potez. Ma glas. Treba je prvo stađe isno. Šta je? Treba je sinem tri. Ma zaš si stavio ovaj drugi? Sve jedno ti, ne mogu aktivirati drugi. Ne, veze, ali aktiviraš jebi ga, steš njega na plus, sjeći prvi ga aktiviraš. Da ti on preživio, ti on bitan sada. Bilo ti je fakta, kuriš. Naravno. Naravno. Svi ništa može ovako. To ti jebi ga onak... Može ovako. Znam, Ana za blodbe da kuć njega ne može... ...dirat na tri gire. Može to. Može, Bog te, to ide dole, stari moj, to nisam što ste nikad. A šta je bilo? Sve u library, Bog. Knjižica, Bog te, stari moj. Knjižica, najveća na svijetu. Može. Ne bi si mi ostaje knjižaru majke, ti si što... Dobro, da si to rekao. Dobro, sve drugo je samo knjižaru, ne mojš. Mojš. O, još. Šta, ko je? Sajka, jednu krvu. Ovo tu je, moraš imati taj problem. Tu. To. I doraš mane, jel? Dva mane pula. Dva mane pula. Kako života? Zvonet na 17. Šta je u grafiku? Toca karta. Može. Ti sam je utjela ključeva. Ti si mogla Miša za pliko ključe na bolte jeba. S to malo zbog nekako mi je znao. Pa da. Jebi ga. I smanjao bi se, mislim. Jebi ga zvon. Ne znam, ja ne znam šta ti je gore, ono najgore. Nisam ja predstavljeno. U krv ti jeve tragedije, majko ti si se ovo. Nemoj O.
možemo živjeti. Sad je ovo sice vista. No se render. Mislim, pasit ga više ne možeš. To ti je, a to ti je ono, da to ljubno. Možeš. Ja ćeš odradio. Ništa, nemam sebe zvao. Ja njega zvao. Ne zvao, ja njega zvao. Stari moj beležnik je 15 bolj. Možda. Možda. Sada će bozredno se. Čekaj, ali ja njegam bez čest. Očuvam odraditi kest. Hoći, hoći. Regno, regno. Hoći još njegu čupati. Dobro, hoći. Hoći, dobro ti. Može. Može. Sad je ovo morat, vas prebolo. Sajno? Jutar to sam. Devet. Mi se išao je. A evo, vratit ću. Kod sa karte u ruci? Šest. Evo ti. Evo ti. Tuga. Znam. Ja znam da ne može ovo... Ok. Šta je znači? Ovo je to za četvrlo Areju, da ti su se razne godine. Ovo je pirobac. Svoći. Išao je pet. Što daš? Pirobac u forci. Može. Evo, kocka. Pirobac, kaj bacio, majko mu jebam. Bacio kusku, bacio kusku. Da, a dobro, ovako ćemo. Ajde, djeca 55, ti si kurac moj, evo. Skelni, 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 da. Ti si kurac, kusku. Kad nikoli slušati, ja imam kurac, ja tu slušam. Ti si na 5. Šta ti na 2? Ne, ja bio na 9. Gubi 3 od ovoga, ja mi gubio od force. Na 5. To je na 4. 4. Šta je, feća, okej. Feća, povuku je nešto. Da, imamo. Tem brainstorm povuć, majko ti njega. Ne bi trajno, u brainstorm povuć se spasio. Ne bi brainstorm povuć. Imaš pokušaj, četak tako. Da, možeš. Možeš. Ajde, možeš. Bi bilo uđe kako brainstorm povuć. Otvore više od pričara na nešto. Dobro, ću tebi upijeti nešto. Ićeš svozat njemu nešto. Ne, a kjeto ga? Da. Ajde. Oho. Ovo je dobro. Da, ne, ne, ne. Možeš ti dobro. Sad će probati spasiti. Sjeben krv jebe. Svorc krv. Dor. Ti si na četiri. Ako ne. Ma, tri, ajde ti dobro. Evo mu bih, evo ništa. Ubijem ti gojte. Ti ti dva. Dor. A ne mogu... E, ti si mi dao life song. Nisam šta life song. Aha, dobro. Treš to. Treš to. Treš to. Jovim ti. Jovim ti. Tamar, dobro. Tako, znaš ja. Ajde, još je.